Do dočeka 2022. ostalo je manje od 10 dana, a novogodišnja euforija uveliko je u toku. Pripreme za magičnu noć su počele, a mi smo odlučili da pitamo Vrnjance gde će oni dočekati 2022. Kući, nevjerojatno. Sa porodicom? Tako je, tako je. Kod ujka. Zbog čega? Pa zato što on dolazi iz Nemačke. Nigde. Zbog čega? Pa zbog korone. Kući. Sa porodicom? Naravno. Kući, srećo moje. Verovatno kod kuće. Ne znam, stvarno još. Ništa nismo planirali. Pa nevjerojatno i kući. Stvarno ne znam, verovatno najverovatnije u Nišu. Verovatno kod kuće, ali nisam odavde. Najverovatnije kući. Kući. A vi? Isto. Kući.